gospodine Aleksiću, ništa se novo nije dogodilo kada je Trstenik u pitanju igra ovde na ovom terenu, neću da kažem na ovom stadionu. Dakle, veliki pritisak u prvih 45 minuta u nastavku kada je trebalo da realizujemo fudbalski kvalitetniju igru. Nismo uspeli da to uradimo i kako igra Trstenik ovde ne bi mogao, pa ajde da malo preteram, ni neko od evropskih timova da pobedi. Ova ratobornost, ova energija, drskost u prvom poluvremenu, pritisak, pokušaj da se silom stigne do cilja, to ne liči na fudbal. Bili smo mi spremni na sve to. Njihovo je pravo da odrede strategiju i taktiku kako će do svega toga doći. U prvom poluvremenu jesmo izdržali, u drugom poluvremenu je trebalo da mi samo povedemo, pa bi onda situacija došla nama u korist. Nažalost, nismo. Pod takvim pritiskom su normalne greške. Takve greške ovakve utakmice znaju da reše. Ja sam rekao i pre ove utakmice da će to biti derbi utakmice u kojoj su moguća sva tri ishoda. Nažalost, ovaj je nepovoljan po nas, tako da ne bih imao Bog zna šta da zamerim, pogotovo ne svojim igračima i pogotovo ne na borbenosti. Možda su neke stvari mogle da se u organizaciji igre da se dese drugačije, da se onako kako je to u stvari postavljeno i u prvom poluvremenu je to upravo i bio slučaj, gde smo bili u prilici da postignemo opet još nekoliko golova, ali kažem, derbi je derbi, ovo tako treba shvatiti. Mi smo bili spremni na sva tri ishoda, isto tako će biti i ono sledeće gostovanje. Naše je da ove dve utakmice koje imamo na svom terenu dobijemo, a opet da probamo da na još jednom gostovanju, šta god budemo uradili pozitivno po nas, to će biti velika stvar. I ovako ćemo, činjenica je, uz te dve utakmice kući opet biti negde u vrhu ili na samom vrhu. Lako smo primili ova gola? Upravo tamo gde smo znali da je protivnik najjači, na jedan prekid, to je čini mi se jedan jedini prekid iz koga su oni došli do lopte, postigli gol. I ovo je bila situacija u drugom poluvremenu, kod tog drugog gola, situacija koja je trebala da se u dva navrata pre završnog centaršuta reši drugačije, nije se rešila. Kažem, imali smo mi svojih problema, ja o tim problemima neću sada, jer to bi bilo previše javno, ali ima toga i da su nam možda ti problemi doveli do ovoga, možda bismo bili kudikamo sigurni.